Četvrtog dana obeležavanja Dečije nedelje polaznici predškolske ustanove Veselo detinjstvo prodefilovali su gradom na tradicionalnom maskembalu. Maskembal je događaj kome se i deca i roditelji najviše raduju. Svi su se potrudili da imaju što lepšu i originalniju masku. Princeze, vile, snežane, mlade, vojnici, lovci, indijanci danas su bili inspiracija deci, roditeljima i vaspitačima. U nepunih sat vremena koliko je deci i vaspitačima trebalo da prodefiluju gradom, stiče se utisak da je sve za tren zastalo, a sve oči uprte su bile samo u maskirane mališane. Pipi, duga čarapa, kako se zoveš? Mina. Mina, mnogo si lepa, super ti je maska. Ko ti je predložio da budeš Pipi, duga čarapa? Mama. Mama, odlična ti je maska, kaži mi kako si se ti maskirala u pipi, šta si sve upotrebila? Farbu. Dobro. Kakve čarape nosi Pipi? Šarene. Šarene, jednu dugačku i jednu kratku, jel da? A šta radi Pipi, jel ona nemirna ili mirna? Kakva je ona devojčica? Mirna. Ona je mirna, jel da? Pa ti si neka nova, moderna Pipi, jel da? Promenila si malo pravila. Ali dobro, to nije loše, može Pipi da bude i dobra, jel da? Kaži mi, gde se spremate vi sad da idete? U šetnju. Vi se radujete da prošetate gradom? Ko će da vas gleda? Mama i tata. Super, i šta ćete da radite? Da šetamo. I da im mašete, jel da? Odlično. Ja se zovem Jovan Godić. Jovane, da pogađam, ti si sigurno Michelangelo. Mm-mm. Ma onda si Rafaelo. Pa ko si onda? Leonardo. Jao, izvini, pa ja sam pogrešila. Kaži ti meni koliko ninja kornjača ima? Četiri. I šta oni rade? Gde oni žive? U kanalizaciji. Stvarno? A kaži mi, što si se baš u ninja kornjaču maskirao? Zato što najviše volim da gledam ninja kornjaču. To ti je omiljeni crtani, a ko ti je pomagao da se spremiš? Mama. Odlično, a reci ti meni, šta rade ninja kornjače? One se bore protiv drugih ninja. Protiv nekih zlih, a oni su dobri, jel da? Jel ti to omiljeni crtani jeste? Kako se zoveš? Mina. Mina, u koga si se ti to maskirala? Indijku. U Indijku, prelepa ti je maska i ti si prava Indijka. A kaži mi, šta si sve upotrebila da budeš Indijka? Kako si se maskirala? Šta ti znači ta tačkica na čelu? Pa to mi je mama nacrtala. Tako nose Indijke, jel da? I tako lepe šarene haljine i lep nakit, jel da? Odlično. Ko ti je predložio da budeš Indijka? Mama. Mama je imala super ideju. Jesi zadovoljna ti sa tvojom maskom? Jesi, odlično. Lepa si devojčica. Sada idete da šetate, jel da? I se raduješ sada da prođete gradom, važni. Zdravo, ja sam Vasil. Ja sam se umaskirao u gusenicu, to mi je mama dala ideju i onda sam ujutru rano ustao i onda sam otišao u moj lokal i premaskirao se i krenuo sam. Odlično, ti se nisi sam maskirao, ovde vidimo još koliko tvojih drugara ti pomažu da svi zajedno budete gusenice. Da. Koliko vas ima? Devetoro. Devetoro vas. Maska vam je mnogo lepa. Je li vam trebalo puno vremena da se maskirate u gusenicu? Jeste. Puno vremena dok ste se zatrpali u te vaše, šta vam je to, neke kugle, ali maska vam je prelepa. Ko vam je predložio da budete baš gusenica? Mama moja. Odlično, mama je baš kreativna, imala je super ideju, baš vam je lepa maska. To je videla na internetu. We'll be right back.
Sutra, poslednjeg dana Dečije nedelje, mališani iz vrtića u Raški imaće sportski dan na Banovom igralištu, dok će za polaznike vrtića u Baljevcu sutra biti organizovan maskembal. Uz kadrove današnjeg maskembala da vas obavestimo da će kompletan snimak ovog događaja biti emitovan u nedelju 12. oktobra u 10 sati.